Selo Krajkovac, smešteno u podnožju Malog Jastrebca, jedino je na jugoistoku Srbije koje ima svoju internet stranicu. O ovom selu se i mnogo toga može videti i na socijalnim mrežama. Sami pratioci na Facebooku dokaz nam je da ljudi žele da vide šta se ovde radi, šta se dešava i uopšte da se sete tih nekih fotografija iz prošlosti. Na samom sajtu mi smo stavili mnogo toga, zapravo skupili smo dosta informacija iz prošlosti, od toga kako se nekad išlo ovde u školu, šta se dešavalo, šta se radilo, šta se jelo, pilo. Jednostavno gledali smo da napravimo jednu kompletnu koncepciju jednog dobrog internet portala. A cilj je da se spreče odumiranje sela, da se pokrene seoski turizam i da se mladi vrate na svoja vekovna ognjišta. Naša deca rastu, možda mi jednog dana opet dođemo ovde da živimo, kao neka što su to radili moji roditelji ili roditelji mojih roditelja. Selo Krajkovac bogato je prirodnim lepotama koje daju osnovu za pokretanje seoskog turizma. I smatram da bi trebalo neki stari ljudi da se vrate sa nekim iskustvom, sa nekim kapitalom, a da neki mladi ljudi imaju dovoljne energije da sve to pokrenu u smislu malo većeg fizičkog angažovanja i malo više rada, tako da se napravi jedna fina sinergija i da se ovo što imamo iskoristi na pravi način. A osim prirode, Krajkovac može da ponudi i zdravu hranu. Ovde je više zdravije voće, povrće, paprika, paradajz, jabuke, kruške, šljive, to je više zdravije nego gde se više to količinski, ovde je malo, nema to mnogo količinski. I to je možda pravi recept da se korišćenjem novih tehnologija započne novi biznis, unapredi turizam i da se tako iskoristi gotovo sve što jedno selo ima kako bi se vratio novi život u stara domaćinstva. Iz Krajkovca, Zoran Radenković, Televizija Pink.